Ovaj video je uspešno uploadovan uz pomoć SBB mreže. SBB. Pozdrav sekiraši! Ideja za ovaj video je nastala krajnje spontano. Jednostavno, kada smo išli na Klikon, to je gaming festival koji se održao u Kragujevcu, vlogovao sam sa svojim vlog GoPro setupom. Mnogi od vas su me u DM-u, na Instagramu i na Facebooku pitali sa čim sam vlogovao, kako izgleda taj moj setup. Pa sam rešio snimim video na tu temu jer smatram da može bude koristan mnogima. Ok, pre svega potrebno da objasnim kako sam do sada vlogovao. Vlogovao sam sa 80D kamerom. To je srednje veličine DSLR, dakle nije onaj najveći, nije ni najmanji. I ta kamera je fantastična. Pre svega fantastična je zbog svojih autofocus mogućnosti, odnosno dual pixel autofocus Canon tehnologije za fokusiranje. U potpunosti možete se oslonite na tu tehnologiju kada snimate, jednostavno ili stavite vam trackuje facu ako želite sve vreme da bude na faci track, ili stavite onaj spot koji ja inače koristim iz jednostavnog razloga što lakše mogu da fokusiram stvari, a i kad vlogujem u sredini sam, što bi se reklo. Međutim, problem tog setupa je baš kao i kod GH5 recimo kamere, što je to velik setup za vlogovanje, nezgodno ga je nositi, vremenom se umori ruka. Jednostavno, hiljadu puta mi se desilo nakon nekog dužog vlogovanja da me boli ova lopatica ovde, jer sve vreme ste u tom nepravilnom položaju za telo, držite ovakvu kameru. To je velik, robustan setup, ima naravno i svoje prednosti jer automatski dobijete vrhunsku kameru pored sebe za pravljanje fotografija, ali kad pričamo o vlogu, ja tako kao što sama reč kaže vlog, odnosno videolog, baš kao blog na tekstualnoj varijanti, e ovde je to sve u video formatu. Pa ne tupio mnogo, sad ću vam da objasnim kako sam ja sastavio svoj vlog setup. Ovde sam sve rastavio na činioce, da se tako izrazim. Suština je da vi u paketu sa GoPro kamerom, u mom slučaju Black 7 kamerom, dobijete case. E sad, taj case je fantastičan, jednostavno ubacite kameru u case, zatvorite i sa case-om praktično dobijate i dodatnu zaštitu za samu kameru, ali dobijete pre svega ručku. Dakle, možete da na ovaj njihov standardni GoPro sistem stavite nešto za vlogom. Ovo je bio neki osnovni vlog setup, ovo jednostavno zašrafite ovde krajnje jednostavno. I vi sad tu možda vlogujete, radite šta god hoćete. Mikrofon je na sedmici dosta bolji, odnosno prethodne generacije. Mi smo dosta dugo furali petice, na peticama mikrofon okej. Ovde je dosta bolji, ali to nije ozbiljan mikrofon za vlogovanje. Pre svega kupi zvuk sa svih strana, što ne želite u situacijama kada pričate i kada se vi snimate da imate. S druge strane, kada naiđe vetar, ćao zdravo zvuk, nema ništa od toga. E sad, pre svega da vam pokažem ovu njihovu ručku, koja je zanimljiva iz više razloga, što praktično možda dobijete selfie varijantu. Dakle, mora da se zategne ovde. Super je kad treba nešto šire da uhvatite, mada na GoPro je super što imati taj wide mod snimanja, imati linear mod. Neću se previše zadržavati na samoj kameri, neka suština je da imate 4K u 60 frame-ova i 1080p u 480 ili 240, slagaću vas, ali to i nije toliko bitno. Najbitnije je što imate 2,7K u 60 frame-ova linear mod sa stabilizacijom, a objasnit ćemo malo kasnije zašto je to bitan mod. Ok. Dakle, imamo tu ručku koju jednostavno, ovo sad ovo opet treba da se ovde odvrne, opa, gde si krenuo, relativno brzo spakujete, imate taj setup za vlogovanje. Međutim, ja ne koristim ovu ručku iz više razloga, pre svega ne sviđa mi se grip kad se ovako sklopi, onako nezgodno mi je to zadržanje, ali prednosti ove ručke su i, to jest ovog celog njihovog, da kažem, štapa, je što imate i praktično tripod u paketu, dakle ovo odvrnete, okrenete na suprotnu stranu i super je kad nešto pričate, samo ovako stavite recimo na sto i to je super. E sad, ako želite bolji mikrofon, tu nastaje problematika. GoPro sam po sebi nema 3,5mm ulaz za mikrofon. Naravno da nije tehnički problem, naravno da je GoPro ekipa to mogla da izvede, ali nisu hteli da izvedu, jednostavno hteli su da vas nateraju da kupite ovaj ovde adapter, koji praktično sa USB-C tipa vam prebacuje 5 tru za punjenje i dobijete tih 3,5mm. Šta je problematika kod ovoga? Problematika kod toga je što kada to montirate na kameru, sad ću vam pokazati kako to izgleda. Dakle, ovo je nešto što ja volim da koristim mnogo više za vlogovanje, jednostavno navikao sam na taj grip okrugli. Drugo, ovo je automatski i tripod i ukoliko mi baš te potrebno da bude nešto mega stabilno, mogu ovako da ga okrenem i da stavim
Navikao sam se na ovo još od 80D, jednostavno se sklapa, brzo je, ovo je proizveo DJI i sjajno je za vlogovanje, ali objasnit ću vam šta je problematika sa dalje. Ajmo ovako, idemo po redu. Moramo prvo da otvorimo ovaj ovdje slot i tu dobijemo pristup mikro HDMI-u i USB-C konektoru. Stavljamo to sve ovdje, zatvaramo kućište, montiramo na naš nosač neki stalak, kako god želite ovdje nazovete. I sada kad hoćete stavite mikrofon, gde, kako, kuda. Pored toga vi morate da priključite i ovo ovdje, može da se improvizuje nešto, ja sam to pre i radio. E onda se online pojavilo ovo kućište za GoPro još u vreme petice, koje je sjajno izvedeno, ali je sve izvedeno metala. Također imamo na par mesta ove, kažem, 1-4 proreze koji su sjajni kada treba staviti neku dodatnu stvar. I ja sam bio improvizovao i napravio sam da mogu da vlogujem bez problema. Međutim, fora kod ovog metalnog kućišta je bilo u tome što smo imali dve problematike. Prva problematika je bila kad ubacim GoPro ovdje. Mislim, jeste stvarno sjajan kvalitet izrade, gdje ima taj safety mehanizam, što je super, ovako stavite, pritisnete praktično svojim ovdje prstenom GoPro i GoPro nema gdje. Problem se javio kad sam ovaj hot shoe stavio za mikrofon, ja sam napravio ovdje praktično stepenicu, da tako nazovemo, da mikrofon ne bi mogao da dođe, to jest da dead cat ne bi mogao dođe u kontakt sa samim objektivom kamere, jer je znao da upada. Onda sam ja to ovako distancirao, onda sam ovdje sa vezicam opet vezivao i na kraju dana sam morao i da sečem ovo GoPro kućište, što bi se reklo bonsek, pa polako. Turpio sam, sve seće izvučeno je sve do aluminijuma da bi mogu duže ovaj konektor i onda sam ja praktično ovdje sa jednom vezicom rešavao problematiku. I dobio sam jedan super GoPro vlog setup. Ali problem je što ovo opet nije efikasno rješenje. Ok, rešili smo sad ovaj ovdje gornji deo, to je super. Rešili smo držanje, rešili smo poziciju same GoPro kamere, ali problem je bio, kao što sami vidite, ovo ovdje što se pomeralo, što sam morao da vezujem svaki put vezicama, da skidam. Jednostavno nije elegantno rješenje. I onda kada sam odustao od vlogovanja sa GoProm, upravo zbog ovoga, umeđu vremenu se pojavila sedmica, prednost sedmice u odnosu na peticu koju mi imamo, isto black kamera, identično izgledaju, ako nema oznake ne bi se ni provalili koja je kamera u pitanju. Suština je da imamo tu stabilizaciju, softversku do duše, ali koja je fenomenalno rešena. 2.7K rezoluciji snimamo, linearno je, dakle nema one aberacije, sve je ravno. Imamo stabilizaciju i imamo 60 frame-ova. Zašto je to bitno za vlog? 60 frame-ova ne moram da objašnjam, ukoliko dođe do neke cool situacije u vlogu, uvijek možda uradite slow motion, koji će izgledati mnogo bolje nego kad snimate 30 frame-ova. Sa druge strane, 2.7K vam omogućava da vi video koji izbacite u Q80p, a mi uvijek izbacujemo Q80p vlogove, kada kropujemo neki deo, ne gubimo na samom kvalitetu. Dakle, ukoliko neko priča, sad nešto, pa ja sad želim neku njegovu facijalnu ekspresiju, naglasim, ukoliko uzumiram još malo digitalno, neću izgubiti na rezoluciji iz jednostavnog razloga što imam 2.7K rezoluciju i onda će, kada sve to izrenderujemo u Q80p, da izgleda sjajno. Vidjet ćete malo kasnije kad sve ovo sastavim, da ću napolje, napravit ću jedan kratak vlogić, čisto da skapirate kako izgleda. Međutim, ovo kućište nije rešilo taj problem. Skroz sam, kao što rekao, kod usta, ali pojavila se sedmica i onda sam sasvim slučajno na AliExpressu, kad sam tražio neku totalno petu stvar, naleteo na ovo kućište. A ovo kućište je sjajno. Zašto? Zato što se neko setio da napravi slot za ovaj ovdje adapter, zato što se neko setio da taman toliko podigne hot shoe, da ne mora da ide ovoliko visoko, a da možda montirate mikrofon i da dead cat praktično upada. Zapravo, mislim da je neko bukvalno za ovaj Rode mikro mikrofon i pravi ovo, verovali ili ne. Sad ćemo napravimo taj setup, ubacujemo praktično ovo ovdje, to je samo jedino malo zeznuto što moramo s ove strane da ga napadnemo, tako da ne bi bilo loše da imamo neki štapić ili nož, ukoliko nemate male prste, ja ih nažalost nemam, daj neki nož kockao, da te ne bi izbao sa tim istim nožem. Nažalost, ovdje ne može sekira, hvala, divan si, inače ovo nije bila kocka, ovo je bio Jovan. Vi si mislite da je taj bradati lik u ekipi, a mora bude bradati lik, znači ne vredi, brate, znači mi moramo da imamo bradati lik u ekipi. To je Jovan, uskoro ćemo napraviti intervju s Jovanom, to je naš kamerman, koji je meni bukvalno olakšao život kad se pojavio u ekipi, jer sam pre ja bio i glavni kamerman, i tonac, i lik iza kamere, i lik ispred kamere. To bi se reklo devojka za sve, ali to je moja priča. Ok, kada smo to proturili, praktično ovaj slot koji je tako
napravljen, zaglavimo sam adapter i on će lepo leći na mesto. Ubacimo GoPro, samo mora prvo da ga slobodimo iz ovog ovde kućišta. Ubacimo u GoPro, inače kompletno kućište je izrađeno od plastike, što će nekima da se svidi, nekima neće, ali ja smatram da je dobro što je izrađeno od plastike, iz jednostavnog razloga što je laganije sve, a ne vidim neku preteranu potrebu da imamo metal, čak i ovo originalno GoPro kućište je izrađeno od plastike, debela je plastika u pitanju, tvrdo kuvana i lepo izvedena. Praktično ćemo da stavimo taj konektor ovako, on sad upada na odgovarajuće mesto. Stavljamo ovaj slider koji praktično zaključava kameru da ne može nikako da ispadne i to su jako lepo rešili. Ništa se ne pomera, ništa se ne mrda, što je jako bitno kad se snima zvuk da nemate taj neki cak cak nešto, neko zveckanje, bilo čega. I na kraju dana stavljamo mikrofon, dakle samo hot shoe zavrne se, mislim, jako brzo sve događa. Ono što je super kod ovog mikrofona, kod ovog ovde osigurača, je što praktično ima te crtice uz pomoć kojeg možete i kabel da malo, što se kaže, utegnete. Ja uvijek volim da stavim da mikrofon bude malo više gore, da čak i kad duva najveći vetar, ni pod razno ne dođem u situaciju da mi dead cat upadne u kadar, zaglavim tu praktično kabel, idem okolo ovoga ovde i ubadam u 3,5 mm i ovo je sad 10 puta bolji setup za vlogovanje, kvalitetniji. Ukoliko pričam, nešto radim, jako brzo se okreće, zbog toga i ne volim ovaj ovde dizajn jer ne mogu lepo da flipujem. Kod vloga je jako bitno da brzo odreagujete nešto, ako pričam nešto pa se nešto desi mora brzo ovako i zbog toga mi je mnogo bitno da ovo bude okruglo. Ukoliko nešto pričam s nekim za stolom, samo ovako stavim, nađem ugao, to je jako super, mogu jako nisko da idem dole s ovim, to mi se isto jako sviđa kad nešto na zemlji snimam i kad pravim takvu neku vrstu, ili ukoliko želim da baš bude mega stabilno, mada ne vidim zašto bi ovo radili, ali okej, eto, i tu opciju imamo. I ono što volim da radim isto je da ponesem jedan selfie stick koji ima 1.4 ovaj ovde, da kažem, zavrtanj i onda praktično stavim ovo kao tripod dole, a to iskoristim ako hoću neku visinu dobijem, mada su to retki bili situacije, obično nađem neku ciglu, improvizujem, šta ti ja znam. Okej, hajde sad izađemo napolje da malo izvlogujem, da vidite kako sve funkcioniše, da vidite kako je kad ima vetra, da praktično to neće ništa uticati na zvuk, mislim, ja tačno znam kako će ovdje ispadne i ceo onaj vlog u Kragujevcu koji smo objavili na X-Gaming kanalu, imate u opisu njegov link, pa idite pogledajte i snimljen sa ovim setupom. Pa da ne tupio mnogo, da malo vlogujem, tamo ću da izvedem neki zaključak i ja mislim da je ovo, ako mene pitate, savršen vlog setup iz više razloga. Okej, krenut ćemo od najveće mane ovog setupa, a to je taj mali senzor koji je na GoPro-u, jednostavno u low lightu ne možda očekujete ne znam nija šta. A vala i sada je baš mrkli mrak. Evo, upalio sam svetlo u tom našem, da kažem, podrumu. Cijela suština je da evo, ovde sam sad, da kažem, ovde ima onako srednje osvetljeno. Jednostavno, mali senzor je u pitanju i to je praktično najveća mana ovog vlog setupa. Ali, nama obavezno nije. Zašto? Zato što mi vlogujemo u osvetljenim prostorijama. Ne vlogujemo u pomraku, rekao vlogujemo. U nekim kontrolisanim uslovima, to su uglavnom neki sajmovi, ima dosta svetla. Jednostavno sve je tako izvedeno da nema problema za nas. Druga mana je zamjena baterije. Zamjena baterije je jednostavno nezgodna jer mora da skinemo jedan kabel, drugi kabel, izvučemo GoPro, ubacimo bateriju. Međutim, kako na samom adapteru imamo pestru za punjenje, možete koristiti telefon ukoliko vam telefon omogućava da punite drugi uređaj. Onda vam samo treba jedan kabel, što je sjajno rješenje, ne mora da se to stvari nosite. A druga opcija je da uzmete power bank, što ja često znam da uradim, i onda malo vlogujem, onda stavim to odmah na power bank da se puni i sa toj jednom baterijom bez problema izguram nekih sat i po vremena, jer dopunjujem se vreme, a inače kad ne dopunim, skoro neki sat vremena. E sad, vjerojatno ste do sad skapirali koliko je dobra stabilizacija u ovom režimu rada, 60 frame-ova, što je sjajno kad nešto treba se izvede u slow motionu. Šta da vam kažem, zvuk je sjajan, nažalost sad nema vetra da vam to objasnim, najbolje, mislio sam da će biti križio napolju, ali dead cat praktično u potpunosti eliminiše vetar kao faktor, jer ono što je mnogo bitnije od ovoga što vidite je sam zvuk. Dakle, ljudi će vam oprostiti u vlogu loš kvalitet slike pod navodnicima, ali loš kvalitet zvuka neće sigurno, verujte mi na reč. Tako da je dead cat jedna prava stvar. I evo, mislim, ajde da odradimo neki slow motion sa recimo nekim listom, nešto da vidite koliko je to lepo.
GoPro ima i one nadrkane momente sa slow motionom, ajde da vam pokažem kako to izgleda. Imam ovu varijantu bez stabilizacije, ukoliko vam je dovoljno mira ruka, to će izgledati ok. Ali šta je fora? 2.7K u 120 frame-ova. 120 je jedna sjajna stvar, pogotovo u ovoj rezoluciji. Evo sad malo krupni kadar ko mene na facu. I vidite da se praktično nije izgubila rezolucija, ali smo eksportovali ovaj video u 1080p. Ali ja preferiram ovaj linear mod, jednostavno nema aberacije slike, nema krivljenja, da se tako izrazim. Mnogo mi se više sviđa, prirodnije mi je nekako. I nemam taj... Pa ne izgleda kao da je snimano GoPro, to jeste neka ideja. Uz naravno 60 frame-ova i stabilizaciju, i ovako volim da snimam. Imamo i 4K opciju 60 frame-ova bez stabilizacije, ali za vlog je bitan moment. Na kraju dana možemo i ovaj klip da eksportujemo u 2.7K i to će sasvim lepo izgledati na 4K televizorima. Sekiraši, moje ime je Dule, na X-Forum date ko Animan i nadam se da sam vam pomogao sa ovim mojim setupom. Nadam se da ste dobili neku novu ideju, nešto novo naučili. A sve što je bitno od linkova, gde možete kupiti case i slično, imate u opisu. Pa da ne topimo mnogo, moje ime je Dule, na X-Forum date ko Animan, a mi se uskoro vidimo u nekom novom klipu, recenziji ili šta god to bilo. Ćao!